Dakle, još jedna jutarnja kafa. Pa, moglo bi se pre reći, kada je ovdje ovaj gospodin u pitanju, prepodnevna, pa čak i dnevna kafa, s obzirom da znam kako je rano... Češće kada počinje radno vreme. Gospodin Darko Glavaš, ovdje će uskoro biti gospodin Damir Rokanović. Znate ono priču, od juče smo obećali nastavak te priče. Javite se, pitajte, sugerišite, požalite se ako je potrebno, pohvalite ako imate razloga. Dakle, svi smo tu zbog toga, isključivo zbog toga i ni zbog čega drugog. Zbog naših gledalaca i to smo već, da kažemo, i njih na neki način naučili, da nema pitanja koje se ne može postaviti. Jer svako pitanje će dobiti odgovor. Da li će uvijek biti zadovoljni odgovorom, to nije sigurno. Ali moramo da otvorimo nekada i teške teme, nekada dobre teme. Evo, baš bi napravio jedan mali osvrt. Juče mi je stiglo prvo istraživanje sa aplikacije Beokom, gdje su naši sugrađani odgovarali 2 mjeseca na pitanja, na prvih 10 pitanja koje smo im postavili, gdje su dali vrlo interesantne stvari o tome šta žele da se promeni u funkcionisanju komunalnog sistema grada Beograda. Znači, gdje sa jedne strane, koliko god da su zadovoljni dobijanjem odgovora i brzinom odgovora, nisu zadovoljni uvijek uslugom koja se ostvari od strane komunalnog sistema. Što znači, to je sada već prvi onako red flag, da trebamo nešto da promenimo. A to je da se još dodatno otvorimo prema našim sugrađanima. I to i jest otprilike bila neka misija sa kojom smo krenuli pre par godina, koju su mi poverili i gradonačelnik i gradski menadžer, a to je da uvedemo nove elektronske usluge. Zašto? Novo je vreme. Malo se menja i, da kažemo, opis korisnika osnovne komunalne usluge grada Beograda. To su sada već mladi, savremeni ljudi koji žele da putem novih tehnologija dođu do informacija brzo, transparentno. Ne da se čeka poziv jedan, drugi, treći, peti ili da se predaju papiri. Naravno, cela i gradska i republička uprava idu ka tome velikim koracima. A opet, mi smo ti koji želimo da, zahvaljujući i uz naše sugrađane, dodatno podignemo uslugu na onaj način na koji to sugrađani žele. Vrlo ozbiljno i hvala na ovome. A sada vi, naravno, izvolite. Dobar dan ili dobro jutro, želim vam prijatan dan. Pozdrav za vaše goste. Hvala. Jako mi je drugi gost tu, mislim, znaće gospodin Glavaš o čemu se radi. Htjela sam da kažem, Zorana Đinđića ulicu, mi se borimo da bude naša, mislim, naša prestonica što zelenija, vi ste je upropastili. Znači, napravili ste toliko mnogo parking mesta, a na Novom Beogradu su sve zgrade napravljene tako da imaju podzemne garaže i da imaju oko zgrade parking mesta. To se može da se uveriti i mogu da vas prošetam i da... A što je još gore, oni da kažemo kad idu prema Merkatoru ili kad se vraćaju prema, da kažemo da li će da okrenu prema Ušću ili prema Sava centru, to su velika parking mjesta, dugačka, oni toliko brzo voze, ja sam ostala ajem zabezeknuta. Znači, šta sam videla? To je jedno. Drugo, ljudi, naši vozači, treba znači malo više kad idu da polažu vozački ispit, to znam za moju decu jer su penzioneri ih obučavali, to je bilo udruženje pa se sad ukinulo. Da se obrati pažnja, znači da nauče, jer te podzemne garaže neke su, imaju blagu kosinu, a imaju oštru kosinu. On kad ulazi sklizne, ali kad treba da izađe, njima je jako teško i ne znaju da izađu. I onda im je najlakše bilo gde da se parkiraju. Znači da nauče da se parkiraju. To je druga stvar. To znam, deca kad su polagala vozačku, kaže kad mi uđe komisija, kaže kad moram da izađem, kaže u gore i kaže još, kaže oni, kaže sede, podignem ručnu, kaže i da mi kola ne cimne na nazad. Ja sam imala raspravu sa čovjekom koji nije znao da izađe iz garaže i onda se vraća nazad, sklizne unazad i zamolio je komšiju da mu izvadi kola i onda se isparkira ispred mog prozora. I ja mu kažem, ajde da zamenimo mesta. Treća stvar, sve što radite, da kažem, evo, menjate kioske, to sve. Uvek sam bila zagovornik toga jer sam davala primjer gde radim na zamenu, znači čovjek vam neće da plati prevoz. Znači, nema šta, jutro je bio na studiju B, čovjek što radi u Gradsko, zaboravila sam, mislim da je Miodrag ili Dragojević, ne mogu da se setim, pričao je baš o prevoz. Znači, prvo, za prevoz trebate da obezbedite karta koja će da ima jedna karta. Popnite se od Sava centra
centra ili od ušća, od šest kaplara, do autobuske stanice, plaćate 90 dinara. Vi idete na autobus, znači idete do neko odredište, vraćate se tek uveće ili kroz nekoliko dana, a plaćate 90 dinara. Mislim da je to preskupo. Znači, treba da ima jedinačna karta. Sad ovako. Mnogo ste tema nabacili, znate. I neće ova emisija da se ugasi, nadam se, još nekoliko godina, imat ćemo priliku za komunikaciju. Hvala vama zaista što ste se javili i nama su korisne ove sugestije. Naravno. Ali kažem, puno ste tema otvorili, hvala vam na ovome, pa ćemo pokušati Dobro, evo, ovo su teme koje su vrlo interesantne za početak. Znači, odlično znam ovu zonu, pošto sam ja neko koji je originalno rođen na Novom Beogradu i to baš u Zorana Đinđića, to je blok 29. Problem parkinga. Novi Beograd ima veliki broj zelenih površina. Ono što je urađeno sada sa parkinzima, jer nažalost, kada su rađene zgrade, građen je veći deo tog dela uz Zorana Đinđića, 68. 69. do 74. godine. Tada se radilo da ide jedan parking na 2 do 3 stana, zato što tada nije bilo ovoliko vozila na ulicama, a u međuvremenu Novi Beograd se razvio i postao je stvarno jedan grad u gradu gde se ogroman broj, pre svega shopping centara otvorio, i to baš u toj zoni gde se otvorio veliki broj poslovnih objekata, između ostalog, evo sad će i zgrada Ujedinjenih nacija biti u bloku 30, to su dobili od Republike Srbije, i između ostalog, znači i Ban Ki-moon će baš u Beogradu završiti svoju karijeru, gde će da prepusti sledećem generalnom. To nije već na nama, naravno mi možemo to da želimo. Šta je važno? Znači, došli smo u jedan ćorsokak praktično sa izgradnjom novih stanova, novih poslovnih prostora, gde se nije razvila postojeća infrastruktura. Bulevari originalno jesu zamišljeni, kao što je to u bloku 61, 2, 3 i 4, da mogu da se preprave u parkinge. Zelene površine koje su tu izgubljene su samo travnati zastori, znači nisu stabla, a nova stabla se sade na tom prostoru. Tako da se pravi ta kompenzacija. Opet, sa druge strane, da, brzo voze po parkinzima, ali ne samo po parkinzima. Nažalost, vlasnici dobrih vozila, i to je ono zašto apelujemo stalno, znamo da vaše vozilo može da ide 220-240 km na čas, može i moje, može i vaše nešto. Ali ne trebamo da testiramo koliko naše vozilo može da ide. Zašto stoje, evo, nije nam tu Damir, ali sad će doći, znam da će se složiti. Zašto stoji ograničenje 40 i 50 km na čas? To je brzina pri kojoj, ukoliko udarite pešake, pešak ima preko 70% šanse da prođe sa lakšim povredama. Ukoliko ga udarite sa 50, 60 i više kilometara na čas, nažalost, tada je samo nekoliko desetina procenata da će on ostati živ. To je ta razlika. Podzemne garaže, da, ali veliki broj podzemnih garaža i u bloku 29, i u bloku 30, i u bloku 22 i 21 pretvoren je u poslovne prostore, magacine i slično. Zbog toga se smanjio broj parking mesta. I, rekla je gospođa Kiosci, to je problem privrednika koji ne plaćaju. Nažalost, sram ih bilo. Znači, to je ono što možemo da kažemo. Sram ih bilo što ne plaćaju poreze i doprinose koje su u zakonskoj obavezi da plate. A ono što je testirano, prvo, karta javnog prevoza u Beogradu je daleko niža nego u svim gradovima u okruženju. Cena goriva u Beogradu i u Srbiji je ista kao u okruženju. Vozila koje se kupuju, ista je cena ovde kao i u okruženju. Uzmite samo jedna karta, isto za nekoliko stanica, bilo gde u okruženju je 1,5 do 2 evra. Ovde je kod nas 70 centi. I to je karta vremenska koja vredi 90 minuta za koliko god prevoza u tom momentu. A opet podsjetio i gospođu na jednu stavku, a to je da od uvođenja sistema javnog gradskog prevoza davnih 50-ih godina, da je postojala i ona karta pantličara i da se uvek razlikovala karta po dužini prevoza, to jest po broju stanica koji će da prođe naš sugrađanin ili broju zona. Ajmo da pričamo sad malo o nečemu što sam juče pripremio pa nismo stigli. Pustimo, gospodin Folić je bio na Trgu Republike, dao jednu izjavu, tiče se terminusa, pa ćemo da vidimo, da vidimo o čemu se radi i šta je, o čemu se tačno radi i od kakvog je to značaja. Broj 3. Mi u okviru strategije gradske i cilja da centar grada oslobodimo od viška saobraćaja, od viška infrastrukture i predamo grad, faktički centar, pešacima i pretvorimo pešačku zonu, napravili smo analizu saobraćajnih linija još prošle godine, to je uradio saobraćajni fakultet, i u okviru tog plana i te strategije
predviđena su 4 nova terminusa kojima će se faktički Trg Republike potpuno rasteretiti od terminirajućeg saobraćaja, Studentski trg i delimično Zeleni venac. Ovo je jedan od ta 4 terminusa, on će biti završen, ako se ne varam, do kraja septembra meseca. Drugi je uz Brankov most, dakle čim se skrene sa Brankovog mosta kod Ušća, odmah, dakle, prema reci sa desne strane, dakle tu ćete terminirati još dve linije. Imaćemo još jedan terminus u bloku 42, dakle u ulici Milutina Milankovića, to je kod nove autobuske i železničke stanice, gde se takođe uveliko priprema premeštanje autobuske stanice iz centra grada. I imamo terminus u Dunavskoj, gde smo već izabrali izvođača, gde se završavaju projekti i rešavaju se imovinsko-pravna pitanja, tako da ćemo sva 4 terminusa, nadam se, do kraja ove godine početi sa radom, a neki ćemo i završiti. Kroz centar grada će prolaziti autobus i javni gradski prevoz i oni će tu ostavljati i primati putnike, ali oni neće terminirati u centru grada i zauzimati prostor koji je izuzetno značajan i važan za pešake, turiste. Dakle, jednostavno, to je ta promena hijerarhije u saobraćaju o kojoj govorimo. Na prvo mesto dolaze pešaci, biciklisti, nakon toga javni gradski prevoz, dakle, koji će imati svoje mesto tu, i tek na kraju privatni automobil kao sredstvo prevoza. Mi u okviru našeg plana u toku ove godine ćemo raspisati i konkurs u okviru sekretarijata za saobraćaj za uspostavljanje sistema javnih bicikala. Dakle, mi ćemo već na sledeće proleće, nadam se, imati javne bicikle. Dakle, građani će moći i biciklima da dolaze u centar grada. Recimo, pored ovakvih terminusa kao što je ovde, građani će moći do ovde da dođe autobusom iz nekih udaljenih delova grada, odavde jednostavno biciklom preko mosta u sam centar. Sačekaj, dogovaramo se, naravno, ovde radna atmosfera, vidite, ovaj, za ovim našim skromnim stolom, radna atmosfera, svi smo tu u toj priči. Znam da čekate, sačekajte samo da čujemo komentar gospodina Glavaša u odnosu na ono što smo sad čuli. Ovde se vidi zašto su i kako povezani gradski projekti. Jer evo, sa izradom saobraćajnice na Mosta na Adi koja se spušta, paralelno počinju radovi na izradi terminusa, autobuskog, Bože zdravlja, uskoro i železničkog terminusa. Sa druge strane počinju radovi na Trgu Republike, širi se pešačka zona i na taj način praktično objedinjujemo sve projekte. Naravno, ja bih sad pustio gledalca našeg, ako nije problem, pa onda da nastavimo još malo da pričamo o tome šta očekuje Beograđane narednih mesec dana. Šta ću ja ovdje? Ja mogu sad lepo da odem i da gospodin Glavaš nastavi da radi ovaj posao briljantno kao i uvek do sada. Izvolite. O? Izvolite. Alo? Da, da, vi ste tu. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. E, Đuro Ljubičić je ovde iz Medakovića, iz Radovana Simića Cige, nešto iz vaše tazbine. Ja, eto, to mi žive tast i tašt. Radovana Cimića, Cige 48. Dobro. Meni je gradsko stambeno radilo pre 2 godine. Ne meni, nego zgradu našu krov. Jer mi smo skupili potpise i platili i tako dalje. I ja sam načeo to spratu zadnji, a to je ravan krov. Meni opet to kišnjava. Ja sam 5 puta išao ovde u Zapaljsku, u naš ovaj deo, ovde u stambeno. Sačekajte, nemamo pare, ne možemo. E, nije do nas, posle mi kažu, mi smo kao radili krov, ali nismo fasadu. A gledajte, oni su radili predračun, oni su izvodili radove, oni su vršili nadzor, oni sve. Samo ne briga što vi niste dobro napravili predračun, pa uradili radove. I sad ne znam šta radim, kom da ste više radili. Hej, dobro, sad ste rekli, gospodine Vavaš. Gospodine Đuro, ja moram da vas zamolim sada van programa da ostavite telefon režiji. A naravno da vi kao skupština stanara i kao nezadovoljni stanar imate pravo na pravu komunalnu uslugu i da mora da se reši taj problem ukoliko nije urađeno adekvatno i ukoliko se radovi dalje nalaze u roku. Ali znači, ja bi stvarno da pravna služba Beokoma još nekoliko samo informacija dobije s vaše strane kako bismo mogli na pravi način da se obratimo gradskom stambenom i da vam pomognemo u rešavanju problema. Je to okej, jeste, tako? Znači, naša Ivanica sada već tamo vredno zapisuje vaše podatke, to tako funkcioniše. Moramo nekada su potrebne još neke dodatne informacije, znači ko je izvodio, šta je izvodio, kako, jer na kraju krajeva nije uvek ni do gradskog stambenog, najčešće nije do gradskog stambenog, to je ono što moramo da kažemo, nego svi smo na javnim nabavkama. I desi se nekada da neko ne uradi savjesno svoj posao, naravno da će tada i gradska uprava i gradsko stambeno da traže da se uradi u skladu sa pozitivnim propisima. Dakle, dok ne dođe naš prijatelj, gospodin Okanović,
I dok ne nastavimo priču, ono koje smo obećali juče, znači tiče se bezbednosti saobraćaja i mnogo šire, znači u ta priča ide, da pogledamo i aktivnost našeg gradskog menadžera, gospodina Vesića. To je prilog koji je naša ekipa odavde iz ove televizije napravila, pa ćemo također čuti komentar. Moram da vas pohvalim sve vas u gradu, da zaista ovaj grad je preporočen, nevjerovatno što se... Ja bih volio i vi da nam kažete vaše iskustvo i vaših gradova, ma de god da ste. Ako ste u Oklahoma, da čujemo kako tamo to ide. Ako ste u Pertu, da čujemo kako Pert radi. Ako ste u Valjevu, Valjevu. Javite se, da čujemo neka vaše iskustvo. Dajte nam neki savjet, dajte neko rješenje koje mi možda ne znamo ovdje. Ili nam kažite da li ste zadovoljni ovim što čujete odavde iz Beograda. Puno pozdrav iz Beograda, a sada prilog gospodina Vesića da vidimo šta je on to izjavio. Gradski menadžer je podsjetio da je u poslednje dve godine na zahtev građana i opština urađeno više od stotinak takvih urbanih džepova i sportskih terena, a da je samo na opštini Palilula grad od početka godine finansirao uređivanje dva dečija igrališta i teretane za vežbanje na otvorenom. Važni su veliki infrastrukturni projekti, važni su i kanalizacija i putevi i sve, ali naprosto moramo da podignemo kvalitet života ljudi tamo gde žive, da mogu da izađu negde, da se prošetaju, da mogu deca negde da se igraju, i to je nešto što čini jedan grad velikim i što pokazuje da smo jedna ozbiljna evropska prestonica. Opština Palilula će se u budućnosti boriti da najmlađim sugrađanima obezbedi adekvatne uslove za njihovo odrastanje, poručio je predsjednik te opštine Aleksandar Jovičić. 5,5 miliona dinara za ovaj deo Karaburme jeste velika investicija. Neću se možda složiti, za grad Beograd to možda nisu velike pare, ali za Karaburmu, kao što vidite, ništa se nije ulagalo u prethodnom periodu. Sada, evo, konačno dobijamo jedno novo lice Palilule, novo lice Karaburme, i želim da naglasim da će opština Palilula i u budućnosti raditi na jednom veoma važnom projektu, a to jeste da sve škole na teritoriji opštine Palilula, svih 17 škola, umrežimo videonadzorom sa policijom, da policija u svakom trenutku može da nagleda šta se dešava u školskim dvorištima, šta se dešava u okruženju škola, kao što ćemo najverovatnije uraditi projekat da veća igrališta koja imaju veliku frekvenciju naše dece u večernjim satima kada se oni ovdje igraju, da možemo da kontrolišemo da li nekolicina onih koji se bahato i osiono ponašaju i ugrožavaju bezbednost naše dece. Na obnovljenom dečijem igralištu postavljena su 4 nova rekvizita za igru ispod kojih su gumene ploče površine 110 metara kvadratnih, a mališanima su na raspolaganju dve njihalice, vrteška i ljuljaška. Izgrađen je i kombinovani sportski teren za takozvani ulični basket sa samo jednom koš konstrukcijom od asfalt betona, a na tom terenu postavljena su i dva gola za mali fudbal. Eto, sad zaista sledi komentar. Naravno, pa to je ono što i jeste ključ. Sa jedne strane imamo kapitalne projekte, sa druge strane imamo ove male aktivnosti koje trajno menjaju i poboljšavaju kvalitet života zajednice lokalne. Jer ukoliko ostatak grada ne prati, to jest svaka gradska opština ne prati ceo put kuda ide grad Beograd, imat ćemo modern put, imat ćemo moderno tramvajske šine. I šta okolo? Stari park, polomljeno igralište? Ne. Znači, ide ceo razvojni projekat i uređuje se kompletna zona. Jer jedno je povećati komfor sugrađana i gostiju, druga stvar je trajno povećati kvalitet života domicilnog stanovništva. I to jeste ono, i to jesu sve one akcije koje ovdje apelujemo. Jedna deponija, to je nekome malo, to je gradskoj čistoći malo, čak ništa, znači mrvica, ali stanovnicima tog dela grada je sve. Ogromno, da. Jedna zelena površina od 150, 200 ili 300 kvadrata, nama dođe ništa ako gledamo da zelenilo samo na Novom Beogradu održava negde oko 430 hektara. To dođe ništa, nekoliko ari. Ali tim ljudima to je sve. Mnogo to znači, tako je. Neko se javlja da čujemo ko, izvolite. Halo? Da, da, izvolite, dobar dan. Dobar dan. Ovde građanka iz Žarkova. Htela bi da vas pozdravim. I napokon sam dobila i vas da mogu da se uključim u program. Htela bih gospodina Glavaša da pitam nešto. Izvolite. Ja sam u centru Žarkova. Pored nas je mala jedna pijaca. Ima 7-8 kontejnera, dva poljska WC-a, koji se čiste posle 24 sata, zato što ja intervenišem i zovem. Ne mogu da shvatim da pored zelene pijace sa hranom stoje dva poljska WC-a. A tu su stanovi, zgrade, ljudi, deca koja žive tu. Ne znam kome više da se obratim. Ako možete, da nam pomognete.
ili treba da pišemo neku peticiju. Jer ovo je stvarno, samo da dođete, da vidite, ja vas ne lažem uopšte, uzmu crevo kao da peru pijacu, nemam ja ništa protiv toga što oni peru, ali svo đubre sa pijace izbase u Spasenovićevu 2. Ako bi mogli nešto da učinite, ja bi vam bila zahvalna. Naravno, samo ću zamoliti i vas da ostavite telefon na režiji. Moj pisni hoćete mobilni. Ne, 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 režija će vam sve reći, molim vas. Nemojte prekidati vezu. Hvala vama. Šta je važno? Grad Beograd kao grad Beograd ne postavlja mobilne toalete na tome. Gradska preduzeća imaju mogućnosti da prema svojim potrebama i prema planovima nabavki, ukoliko je neophodno i ukoliko ne postoji drugi sanitarni objekat, postave same mobilne toalete. U ugovoru je definisano kada se oni čiste, kako se čiste i zašto. Ukoliko neko nije postupio po onome što je napisano, naravno da ćemo proveriti, pita sugrađanka kako. Kao što smo i do sada dolazili, doći ćemo, javila se ovde u emisiju, nešto ja ću da zamolim zajednički da odemo i do pijace, da snimimo šta se dešava, kako se dešava. Mi to praktikujemo često. Apsolutno. Naravno, pa već narednih dana, ako ikako moguće. Dobro, moguće do četvrtka da imamo to. Naravno. Naravno. Šta je važno? Opet, pomenuti su i sudovi za smeće. Važno je ne zloupotrebljavati sudove za smeće, važno je da sudovi za smeće stvarno služe za ono što je namena, to je kućno smeće naših sugrađana, znači da to ne koriste privredni subjekti, da to ne koriste ostali, nego da se znači koristi u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima, kako bi i to opet manje smrdelo, kako bi to na neki način duže trajalo. Ili sad ovako. Nama je stigao upravo gospodin Damir Okanović. On će sada ovde uskoro da bude zajedno sa nama. A dok on tu bude dolazio, prilazio i dok naš dragi Živo iz režije zakači ovo čudo malo koje se zove Bubica, da bismo ga i čuli, ja predlažem da nekako uvedemo sada priču malo šire, da se posvetimo malo bezbednosti u saobraćaju na onaj drugačiji način kako smo juče najavili, a to je da malo pogledamo kako izgleda izgradnja koridora 10 ka bugarskoj granici, u smislu da vidite kako to zaista pršti od posla i da vidite da će to zaista biti urađeno u roku i da vidite i da onda čujemo komentare u tom smislu iz tog ugla bezbednosti saobraćaja koliko će to biti smanjeno u procentima onoga što se zove crna hronika koju obožavaju ove novine koje ja ne obožavam nikako. Dakle, u svakom slučaju ja bih volio sada da krene ta pokrivalica broj 8, koridor 10 ka Bugarskoj i moram da pohvalim i one koji su nam omogućili, a to je ta marketinška služba koridora koji su, eto, evo, upravo ja vuk na vrata. Dakle, hvala puno, naravno, našoj koleginici Mirjani Pavlović koja nam je poslala ove snimke i zahvaljujemo se zaista srca. Evo, sad ćemo moći svi zajedno da komentarišemo ovo. Dakle, gledamo te kadrove, neverovatne kadrove. Da, ja znam da u medijima ne postoji neka velika podrška, ne znam zbog čega, zaista mi to nije jasno. Kada su ove stvari u pitanju, pretpostavljam da je to neka i nekakva politika u pitanju koja nama ne ide na ruku, ali u svakom slučaju, evo, gledajte i uverite se, u toku je zaista jedan žestok posao. I moram da kažem da sa one druge strane u Bugari takođe pripremaju priključak svoj, u smislu takođe jednog autoputa koji je gotov do Sofije. I nadam se da sad možemo da pozdravimo i gospodina Okanovića, direktora Komiteta za bezbednost saobraćaja. I evo, gledamo, ajde da se ovako nekako uključimo u ovu priču. Pa nešto, s aspekta bezbednosti saobraćaja tu je stvar vrlo prosta. Dakle, najbezbedniji saobraćajni tok, da ga tako nazovem, jeste kada su smerovi fizički razdvojeni. Neću da kažem da se ne dešavaju nezgode na autoputu, ali je znatno smanjena mogućnost. Tako da što više autopute u Srbiji, to sigurno manje saobraćajnih nezgoda. Evo, gledamo sada te kadrove. A da ne kažemo kolika je značaj za razvoj privrede, za razvoj transporta. To posebno. I na kraju za popularizaciju cele regije. Jednostavno, putevi su to što je uvek bilo sredstvo spajanja. Ukoliko imate mogućnost da za nekoliko sati pređete razdaljinu koju ste nekada prelazili za 2 ili 3 puta duži vremenski period, to je nešto što će vas i, kažemo, podstaći da krenete tim putem. Jer nije isto ići magistralom koja ima jednu traku po smeru i ići savremenim putem koji ima 3 trake po smeru, to jest 2 za vožnju, jednu za potrebe havarijskog zaustavljanja
Tačno tako, ali ipak moramo da kažemo da bez obzira i na ovaj komfor koji se jako vidimo već u najavi, mislim u načinu vožnje, da će ljudi moći da se opuste, da lepo, bezbedno voze. Međutim, i tu su postoje neka pravila u smislu doziranja, preopterećenja, noćne vožnje, vezivanja pojaseva i tako dalje i tako dalje. Dakle, ne smemo se opustiti na autoputu. Nikako, tek tu ne, jel da? Nikako, i ono što bih ja sada volio malo da pomenem, jeste nešto što je jako važno, pogotovo na autoputima, a to je sistem zbrinjavanja i spasavanja povređenih u saobraćajnim nezgodama, pošto se i tu dešavaju saobraćajne nezgode. Ja se nadam samo da sada lokalne samouprave, odnosno domovi zdravlja koji pokrivaju te deonice, da će dobro organizovati svoju hitnu službu, da mogu da reaguju u slučaju saobraćajne nezgode, da što brže pomognu ljudima kojima to treba. Jeste, a ovo su sada ovi divni snimci, ovako opuštajući, pastorala jedna je u pitanju. Evo, piše lepo Koridori Srbije. Svaka čast timu i svaka čast svima onima koji učestvuju u ovome i držaju mi pesnice da istraju u ovoj borbi, da borbi sa vremenom. Ovo će biti završeno. Oni se trude zaista da rade roko. Kao kad kreneš da krećeš ili u sobu, sobstvenu sobu, pa iskrsne nešto, neka pukotina, ono, pa mora da se... Tako i ovdje, ljudi moji, nemojte, kaže, pojavili su se neke rupe, pa pojavili se normalno živo biće, ovdje se radi, pa se radi. Ja znam, pojavila se neka voda u nekom tunelu. Nisu ljudi znali što da radi. I sada moraju čitavu tu tehnologiju da menjaju, da nešto, nego ugrađuju neke plastične, ne znam kakve, brane i prepreke, pa da to ponovo betoniraju, pa da prave most u mostu, pa svašta nešto rade, ali rešavaju te probleme. I u svakom slučaju nazire se kraj. Pa evo nešto, pričao sam s ljudima koji su se vratili iz Grčke. Koliko su ljudi srećni i zadovoljni zato što je konačno izgrađena deonica dole od Vladičinog Hana do Vranja. To je bilo puno nekih preusmerenja, puno raznih, ovako lepo, auto, put, stigneš odmoran do Grčke, lepo se vratiš nazad. I još nešto što bih momenuo, jel znaš nekog možda koji ima problema sa srcem, pa kad se žali, prosto suzi mu se krvni sud, onda ode na operaciju pa mu to malo prošine. Prošine. Jao, kako sam... E, isto je tako sa putevima. Putevi su krvni sudovi naše zemlje i što više autoputeva imamo i što su nam bolji putevi, to će ova zemlja bolje da diše, bolje da... Da prodiše, tako. Bukvalno. Naravno da se grade naplatne rampe, naravno da to znači jedan priliv konstantan. Oh, ja sam ovo zaboravio, ovako ćemo. Ja se izvinjam, omaška moja, nisam ugasio, ali zovete vi, koristite sve. Znam da zovete i ovom trenutku, ja se izvinjam gostima, nastavit ćemo priču. Spremio sam one snimke od juče što sam obećao, drastične, i to ćemo vidjeti, ne pretjerano, ali vidjet ćete koliko je važno da se obrati pažnju u saobraćaju. Ali, ajte sada vi, izvolite, dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam htjela jedan problem naš da iznesem u odnosu na ovo, to je možda sitnica neka, ali u svakom delu nešto postoji što nam smeta. Nalazim se deo Dimitrija Avramovića u Žarkovu i Ratka Mitrovića. Ja od 2005. godine sam, mislim, obraćala se i Čukarici i da se to reši zbog kontejnera i zbog džubreta i zbog visoke trave. Međutim, jednostavno dolazila je komisija i sve kaže, ne, lica, ne treba da bacaju džubre, sve, i ja sad treba da se borim sa nekim da ću bacati ili ne. Ali taj deo je stvarno jedno ruglo, to je toliko jedan deo trave zaraslo, tu je i ambrozija i sve, ja svake godine treba da čupam tu travu, da ja više ne mogu, a jednostavno više nema snage ni da se obraćam komunalnoj inspekciji, na kraju krajeva ide da se obratim da bi oni to vidjeli kako izgleda. Ja sam baš sad htjela da snimim i da ponovo idem u Čukaricu i da nekom predam to da vide na šta liči. Tu nema ni asfalta, to je jedan deo mali, tu je blizo i kontejner i sve, i ljudi bacaju i džubre i otpadke i kese, trava velika, visoka. Ja ne znam šta da radim. Ništa, meni je sve jasno. Evo, izvinjavam se što vas prekidam. Molim samo i vas da ostavite vaš telefon režiji. Izvinjavam se režiji što ih danas malo... Ja se izvinjavam da vam kažem nešto, to jeste mali problem, ali ja hoću, ja oko svog dvorišta hoću da to očupam i sve, to je veliki deo površine koji ja nema više ni snage da plaćam, niti čak i ovim ljudima... Sve je jasno, ne, izvinite što vas prekidam, baš hoću i da objasnim to, jer ste dali odličan uvod, pošto znam ovu zonu i vi ste u pravu. Vi ste u pravu definitivno, ali sad opet tu imamo više problema. Ta površina je čišćenja. Očistit ćemo je ponovo.
dok ne promenimo navike naših sugrađana, naravno svaka čast gospođi koja odličnu stvar radi za svoj kraj, ali opet moramo i stalno moramo da ponavljamo ovaj apel, to smeće ne dolazi samo. Ne može kontejner da se postavi na svaki ćošak, ne može vozilo da priđe na svaki ćošak, kao što je rečeno, to je jedan deo neuređene površine, ali sram bilo i komšije koji tu stalno donose smeće. Znači, evo, gospođa koja hoće da očisti tuđe smeće, ali zašto bi neko čistio stalno tuđe smeće? Slažem se, tu su komunalna preduzeća, ali zbog toga su i postavljeni sudovi za smeće. Sredit ćemo ovu površinu gde je ambrozija. Ne treba gospođa nikoga više da zove. Znači, to je ono što i pozivam stalno. Javite se Beokomu, već znate telefone, mi ćemo u vaše ime da zovemo sve nadležne i da skrenemo pažnju na vaš problem. Mnogo se više čuje naš glas, jer smo deo sistema, nego glas jednog pojedinca. Naravno, verujte, evo, do sada se bi pokazalo da smo tu da rešimo vaše probleme. To je ono što mogu da kažem. Mi se vraćamo, hvala na ovome, hvala na ovome zaista, hvala i vama što ste se javili, a vraćamo se ove priče o bezbednosti saobraćaja. Damire, koji su to najčešći, da ponovimo neke stvari, možda uzroci događanja užasnih saobraćajnih nesreća? Ja bih za to vreme molio, ne znam šta će sada naš gost da kaže, vaš gost, naš prijatelj, ali u svakom slučaju sam spremio neke te... Evo, nesreće na pešačkim prelazima, to je ona čuvena situacija kada ja puštam, ti nećeš, i ili motociklisti također, došlo je leto, pa evo, ja mislim da nije bitno... Ja ću se nadovezati na Darka. Dakle, ovo sad što smo čuli, to je neko ružno ponašanje, neke ružne navike koje se tiču higijene. Isti ti ljudi koji se ružno ponašaju tako što baci smeće divno mesto, pa kad sednu u automobil, da li misliš nešto, da li misliš, Darko, da se oni drugačije ponašaju? Problem je generalno u vaspitanju. Problem je u našim ružnim navikama. I kad malo zagrebeš, ok, statistički, brzina, neukazivanje prava prvenstva, prelazak na suprotnu stranu, to je sve ono zvanično. Ali kad pogledamo šta je ispod toga, pa ispod toga je neka sebičnost, lenjost, lakomislenost. Zašto neko ne ide da baci đubre u kontejner 50 metara dalje ili 30? Zato što ga mrzi, zato što je lenj. E, isto tako, zašto neko ne uključi levi žmigovac pa obori motociklistu? Zato što je nevaspitan i lenj. Ajmo 11, molim vas dok pričamo o ovome, slobodno, nek idu te pokrivalice, zato smo ih pripremili, nevezano za našu priču, mi ćemo gledati, te slike nisu prijatne, ovo su realni snimci iz saobraćaja, sad ćete gledati ovo o čemu pričamo. Ja bih volio da upozorim samo roditelje, baki, deke, ukoliko imate nekog mlađeg od 18 godina ko... Ne može da, za koga ovo nisu primerene, pošto je pre podnošao. Neka gledaju mlađe, što? Ali ne znam, evo, baš pitam, da li da uopšte upozoravamo na tako nešto ili ne. Evo, evo. To su sada, taj čovjek je gotovo. Nešto, ovo se sve dešava. Ovo se dešava i kod nas. To je realnost. To je ono što svi mi mislimo, neće to nama da se desi. Pa i ovi ljudi sa snimaka, ni oni nisu mislili da će to njima da se desi. Ustali su tog dana normalno, popili kafu, čaj, razmišljali šta će da rade za ručak, šta će da rade uveče i evo kako su završili. Dakle, ovo može da se dogodi svakome od nas. Nemojte ni da sedate za volan ukoliko niste spremni. Nemojte da uzimate deci motor i motocikl ukoliko nisu spremni, ukoliko nisu sve položili. Slažem se, leto je. Voze se više motori, motocikli i bicikli, ali nisu svi spremni da izađu u saobraćaj. Zbog toga postoje biciklističke staze organizovane, zbog toga postoje škole. Obavezna je upotreba zaštitne opreme. Evo, gledajte, znači, ovo su inače snimci karakteristični za motocikle i za bicikle. Ne da bit će to jedna biciklistička, nažalost, nesreća. Jeste, poznati su mi ovi snimci. Ovo je jedna od zaista najboljih kompilacija, ako mogu tako da kažem. Tako, tako. Šta je važno za motocikliste, pobogu? Jeste topla, jeste vrućina, stavite kacigu. Pod broj 2, vežite kacigu. Ako ne vežete kacigu, kao da nemate. U slučaju sudara ili pada, ona će momentalno spasti sa glave. Mnogo njih, nažalost, je poginulo jer nije vezalo kacigu. Ipak ima neke šanse kada je kaciga na glavi, ili kako? Šansa za preživljavanje drastično raste kada imate kacigu na glavi. Činjenica je da najviše stradaju ekstremiteti. Znači, najveće šanse su da povredite posebno noge, ali bez noge se može, bez mozga se ne može, a kad se ga štiti mozak. Dakle, imajte u vidu, ima mnogo njih koji jure pokemone ili gledaju slike na Facebooku dok voze, mnogo njih koji su nenaspavani, mnogo njih koji razmišljaju ko zna čemu, mnogo njih koji su prosto nevaspitani, nekulturni.
i zaštitite se. Dobro, ovo traje dosta. Ja bih sad malo da evo videli smo, poentu smo shvatili. Možemo da gledamo još ove drastične snimke, ima ih, verujte mi, na žalost, puno. Ako analiziramo, vidjet ćemo ovdje da ima i grešaka samih motociklista, ali da ima i grešaka onih drugih, a da su se motociklisti potpuno ispravno ponašali. Dakle, to ne važi za motocikliste, važi za sve. Ljudi, shvatite, u saobraćaju niste sami, koliko god da ste vi dobar i savjestan vozač, pitanje šta je sa onim koji vam dolazi u susret ili koji je tu pored vas. To posebno molim roditelje koji olako shvataju bezbednost svoje dece, koji ne stavljaju dete u sedište i kažu neće to meni da se desi. Ljudi, nemojte se igrati životima dece, stavite ih u bezbednostno sedište, vežite ih i smanjite šansu, ne dozvolite da neko drugi drži život vašeg deteta u ruci. Broj 12. Molim vas, sada ćemo vidjeti dve autentične saobraćajne nesreće, upravo o čemu gospodin naš gost, prijatelj Damir Okanović priča. Dakle, vidjet ćete nešto, srećom se ovo, čini mi se, ne znam dušli da ostale saputnike šta je bilo, vozač je nekako uspio da izađe iz kola. Ali da pogledamo to, nećemo komentarisati, da gledamo pošto kratko traje, da vidite kako se sve u deliću sekunde, gledajte ovo. Evo. Šta je važno? Danas je petak i to treba Damir da... Ja ne znam da se čujemo, da se čujemo tako, propušten je ton. Evo ga, on, ja se izvinjam, jeste petak je opušteno i sve. Ovo se dogodilo nekome... Nije opušteno, petkom je najviše saobraćajnih nesreća. To je dan kada se ljudi opuštaju, a dan kada mahom kreću na put. I statistika, nažalost, pokazuje da... Ne, samo sam teo, ja se izvinjam Darko, samo sam teo da čujemo sada zvuke iz vozila. To su ti zvuci koje se pamte. Zapomaganje, plač, neverica, šok, dezorientacija. Šta misliš nešao? Jesu oni očekivali da će to jedan se desiti? Pa ovo je bilo da liču, evo ga sad neko dolazi. To je za jedan tren. Za jedan tren ti se život promeni potpuno. Ne znam da li i kako nas shvatate. Shvatite ovo, shvatite da se ovo događa, upravo što pričamo. Svakome može da se dogodi. Molim vas ovako, evo, ako treba kleknem sad ovdje vas, molim da vas zamolim. Vodite računa, tu su deca unutra. Evo vidjeli ste ovaj, kako se to dogodi. Bilo čijom greškom. Dakle, dogodi se, ali učinite sve da vi što više smanjite mogućnost da se tako nešto desi. Ne znam što drugo da kažem. Da se nadožemo samo što nam se Darko podsjetio, petak je povećan saobraćaj i ljudi idu na vikend, idu na putovanje. Nemojte slučajno da sedete umorni za volan, nemojte da sedete dekoncentrisani. Ako krećete noćas, imajte u vidu da je u zoru najkritičnije. Dakle, ako osjetite prve znake umora, nije to prolazna kriza, to će biti sve jače i jače. Parkirajte se negdje na pogodno mjesto, odmorite se 15 minuta, pola sata i imajte u vidu cijela vaša porodica u automobilu. Nemojte da postanete naslovna vest na našim televizijama. Direktor Komiteta za bezbednost u saobraćaju, Damir Okanović, gospodin Darko Glavaš, za vas koji ste sada u ovom trenutku sa nama, direktor Beokom servisa. To je sve zaista povezano i ljudi sarađuju i rade zajedno. Mislim, mi smo se malo juče... Možda i par puta i nasmijali, bilo je tako neka atmosfera. Međutim, sad smo pričali jednu zaista strašno ozbiljnu priču. Dosta nam je više da se ovakve novine pune takvim vestima i da se prodaje, da se pravi u toj krvi neki tiraži, da se to tako prodaje i da se na tome zarađuje. Možemo da im dokažemo tako što to nećemo da im priuštimo. Evo, ja sad zaista apelujem, koliko god je važno da se vežete napred, još je važno da se vežete pozadi, dajte migavac pre krivine, aman, više, pogotovo levo kad skrećete, pa neće ništa da vas zaboli. Pregoreće možda sirica, zamislite ako pregori nečija glava. I još nešto što je strašno važno, to vezivanje, ja mislim da to gleda svakome vas jasno zbog čega. Još nešto da kažem, upalite svetla. Upalite svetla da bi vas možda bolje vidjela deca neka. Upalite svetla ne zato što ćete vi da vidite bolje po sunčanom danu, to je apsurd. Mnogi se javaju pa kažu aman, pa kažu pa što ima da palim, pa vidim. Možda neka baka koja ne vidi dobro, koja treba da pređe kolovoz, a nije stigla da kupi naočare. Imajte u vidu, u saobraćaju učestvuju svi kao pešaci, ne samo oni koji dobro vide, već i oni koji su mali i koji su stari i koji su malo bolesni. I treba da vas vide. Ako vas ne vide, možda zbog toga stradaju. E sad dobro, kad smo došli do ovde, naravno sam pripremio, sad ćete vi, prvo ćete vi pa ja, ali odnosno ono što sam pripremio, a da najavim da ćemo sad gledati upravo to. Upravo to, znači te situacije na pešačkim prelazima, nažalost, uglavnom vidjet ćete koje su sve tu izginuće se dogodila. Realni snimci, ponovo upozoravam,
gledajte ako imate jako srce, a imajte jako srce. Bolje da imate sad jako srce u sobi nego da vam se daleko bilo ovo dogodi negde na pešačkom prelazu. Pre toga vi, naravno, izvolite. Izvolite, halo. Halo. Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja ne znam da li je momena, ne znam ko, nisam od početka pratila vašu emisiju, pa sam htela samo da kažem, na Satera, kad zovem, obdanište Plava ptica, u Zibarsku magistralu do Belih voda i od škole i do škole Ujedinjene nacije i obdanište u Jablaničkoj. To je katastrofa na šta to liči. Pazite, to je 30 godina, nije to, evo, mi smo tu 30 godina, to niko ništa nije uradio. To verujte da je u prašumi, negde bilo bi stvarno ružno. Je to to? Šta konkretno? Da, da. I šta? Pa da se vidi to, da se može zatraviti, skloniti to buldožere, da urade nešto, to je strašno, to mogu i zmije i svašta, to su dva obdaništa i škola. To je to, o deci radi. Neko da dođe samo da pogleda. A dajte nam tačnu lokaciju, gospođo, tačnu lokaciju. Između... Ne, znam tačno gde se nalazi, nego... Obdaništa Plava ptica na Ceraku. Na Ceraku, jel? I škole Ujedinjene nacije i obdaništa ovoga gore i obdaništa u Jablaničkoj ulici. I to je zapušteno. I to, to je to, samo da neko dođe to da vidi, to je stvarno strašno, ali 30 godina to niko, i prijavljivale su komšije sve, ali niko ništa. Pa evo kad budemo krenuli u ekspediciju, kad budemo krenuli u ekspediciju, ali ono što ja moram da kažem gledateljki, jedan deo te površine o kojoj pričamo je uređivan više puta tokom prošle i pretprošle godine. Konkretno, ja sam tamo uradio 4 ili 5 deponija. Posebno su komunalna preduzeća ponosna na jedan deo koji je uređen uz bivše neformalno naselje koje se nalazilo uz elektranu, odakle je i pomeren veliki broj lica, mahom i socijalno osetljive kategorije, i odakle je odneto negde oko 5000 kubika smeća. Samo da imamo ekvivalent, to je otprilike smeće koje grad Beograd napravi za 3 dana. Ceo grad Beograd. Toliko očišćeno datle. Urađen je deo površina takođe koji se nalaze u Zibarskom magistralu. Naravno, nisu sve površine predate na održavanje gradu Beogradu. A opet, u Zibarskom magistralu je jedna strašna stvar koja se dešava. Nažalost, opet moramo da apelujemo na sve. A to je veliki broj samostalnih izvođača radova prođe Ibarskom magistralom, podigne kip i samo iskipa sa strane. Trenutno uz Ibarsku magistralu, samo na teritoriji grada Beograda, ima preko 100.000 kubika kabastog otpada i nekoliko stotina hiljada kubika. Koliko to kamiona, izvini? Podeljeno na 10, toliko. Znači, trebalo 10.000 kamiona da odnesemo sav taj šuti otpad. Jeste, koji se bacao, da kažemo, i u jaruge i ostalo. Pa neka neko razumem, kaže da nismo produktivni. Razumem da želite da sredite vaše stanove. Naravno, sve je to legitimno. Sve napolje. Ali to ne treba da završi u jarku, to ne treba da završi u nekoj provaliji, jer imali smo neke, da kažemo, kosine uz put koje su bile duboke po 20 i 30 metara, sada su duboke samo nekoliko metara. Zahvaljujući tome što su sugrađani podigli nivo. Pa evo, to je ono čemu smo i počeli ovu emisiju. Naprimjer, evo šta nam je stiglo od elektrodistribucije, od EMS-a. Molba gradu Beogradu da reaguje, naravno molba svim inspekcijskim službama. Mesto gde će se raditi strateški važna trafostanica, gde su opet ljubaznošću divljih, ne možemo da kažemo divljih, ali nesavesnih izvođača radova, podigli nivo na kojem će se nalaziti trafostanica za 3 metra. To je plac veličine nekoliko stotina ari. Dobro. Gde je ceo nivo placa podignut. Đubretom. Naravno, đubretom. Đubretom i kabastim otpadom. I šta sad? I sada će to država ponovo morati da čisti, grad ponovo morati da čisti, iako je plac bio spreman za izgradnju strateški važnog objekta za snabdevanje električnom energijom. Za taj deo grada. To se desilo i uz groblje na Bežanisko, takođe gde se radi trafostanica. To se desilo uz kablove na Adi Cigalni, gde su sada kablovi na 4 ili 5 metara, a gde su prethodno bili na 8 metara. Znači, svojim činjenjem ugrožavamo živote i bezbednost sugrađana. Darko, može samo jedno pitanje. Reci mi,
to kad se ponovo bude čistilo i sve to što se čisti, što se unosi taj divlji otpad i slično, od kog novca se plaćaju ti kamioni, gorivo, ljudi koji sve to čiste? Ko plaća sve to? Nažalost, ponovo isti ti sugrađani. Znači to plaćamo mi iz našeg budžeta? Praktično plaćamo iz budžeta čišćenje toga, iako su znači već kažnjavani, iako se... To je ono zašto moramo da probudimo svest našeg naroda da to što je on bacio samo 3 ili 4 kamiona dok je renovirao stan, kupatilo i slično, i samo nekoliko još komšija je to uradilo, ili su čistili svoj plac pa su bacili eto samo nekoliko kamiončića, nekoliko po nekoliko puta nekoliko desetina hiljada građana. I koliko smo mi mogli vrtića da sagradimo za taj novac, koliko smo mogli bolnica da renoviramo i slično? E pa ajde da razmišljamo malo tako, hajde malo da uključimo mozak, hajde malo da razmišljamo šire. Ne samo sebično. Zato i kažemo sugrađanima, uvek kada primetite da se tako nešto dešava, mi ne možemo da budemo na svim delovima grada, Beograd je ogroman, mogu oni, slikajte, pošaljite problem da možemo da reagujemo. Kazne su ogromne i iz tih kazni koje su oni platili ćemo tada da sređujemo takve stvari. Ovako, najavio sam ovo sa pešačkim prelazima i neću od toga da odustanem, pošto je to strašno važno, i za mlade vozače pre svega da obrate pažnju na ovu situaciju koju možda nenamerno mogu da utrče i da naprave haos i da za sebi zatvore pre svega vozačku karijeru, a posle toga i da imaju to psihološko opterećenje čitav život, da vuku tako nešto sa sobom i da žive sa tako nekim užasom koji su možda prouzrokovali. Vidjet ćete zašto to pričam. Ali pre toga, naravno, vi. Izvolite. Alo, dobar dan. Ja sam stišala ovaj televizor, tako da ću samo preko slušalice. Sjajno, izvolite. Pozdrav za sve, da ne pojedinačno ne pozdravljam. Ovako, imam pitanje, stanica, odnosno u Šećinoj, nema nastrešnicu, to je stanica hladne vode kod Sedme beogradske gimnazije i stanica Šećina, znači, nema nastrešnicu. Dobro. Kad ima dosta dece koji idu u školu, naravno i građani na posao i tako, i onda nema gde da stanu da se sakriju od sunca ili od kiše, znači to već dugo vidim da nema tamo. Jel imate još nešto ili je to... Imam još nešto. Ajte još da pitam. Ne, imam samo još nešto, molim vas, pošto ja samo čujem izgleda sa sebe, pa ću kad pustim slušalicu da čujem vaš odgovor. Kažite. Sljedeće pitanje, molim vas samo, sljedeće pitanje je regulacija tog Mirjevskog potoka. Aha. To je pored ima, na primjer, tih zgrada, Kraljičin cvet, Mirjevski cvet i šta ja znam, Huči, Mirjevski potok. Tako Huči, tako je neuređeno, ta ja to stvarno... Strašno. Hvala puno na uključenju. Evo, čućemo kratko i odgovor našeg... Naravno, kratko. Najkraće moram da proverim, pošto javna nabavka je rađena od strane Direkcije za javni prevoz, za nova praktično stajališta, to je za nove nastrešnice za stajališta, tako da će već u sljedećoj emisiji gledatelj kada dobije odgovor. Regulacija Mirjevskog potoka, na tome se radi intenzivno. Naravno, mnogo bi pomoglo ukoliko bi prestalo da se baca smeće također u Mirjevski potok, jer... To je vrlo interesantna stavka da u Mirjevskom potoku ima školjki. Ali školjki od fića, školjki od mašina, školjki od frižidera. Tako da moramo stalno to da apelujemo. Naravno, javno vodoprivredno preduzeće Beograd vode radi intenzivno na Mirjevskom potoku, a vodovod i kanalizacija također rade u celoj toj zoni na uvođenju kanalizacijenog sistema, tako da potok neće biti ugrožen. Molim režiju da krenemo sad sa pokrivalicom broj 10. Ja sad dajem reč Damiru da malo komentarišemo sve ovo i uz pitanje šta se sad Komitet za bezbednost saobraćaja radi u tom smislu, kakve su vam tu aktivnosti. Nemojte se sad mnogo šokiravati, bit će tu uglavnom izbjegnuti smrtni ishodi, ali vidite kako do toga dolazi u trenutku, ili zbog slabije vidljivosti, ili zbog neopreznosti, ili zbog nedostatka svijesti o svemu tome. Jedan od najtežih poslova za svakog saobraćajnog policajca jeste kažnjavanje pešaka. Dakle, često se dešava da pešak neće da se zaustavi, da beže, da neće da se legitimiše, pogotovo kad su u pitanju stariji sugrađani. Sad zamislite saobraćajni policajac koji treba da... Ajde se prebacimo sad novo.
mi dosta radimo sa decom. Radimo i sa preškolskom decom i sa osnovcima. Ono što im stalno pričamo i bukvalno ispiramo mozak deci jeste da moraju da gledaju levo, desno, sve dok ne pređu na drugu stranu ulice. Dakle, ne samo kada započenju, nego sve dok ne pređu na drugu stranu ulice. Ima vozača, jedan se zaustavlja da vas pusti, drugi proleti pored njega. Evo, baš ovako. Zaustave se dve saobraćajne trake u jednom smeru, između njih proleti motociklista. To smo mogli da vidimo na ovom snimku malo pre kada udari u dete sa kolicima. Svašta se dešava. Prosto kolovoz je za pešake strana, opasna teritorija. Pešački prelaz jeste jedan mali izuzetak, ali i dalje je kolovoz jako, jako opasan. Zato pešaci moraju da znaju svaki put kada su blizu kolovoz ili stupljeno kolovoz, nisu na svojoj teritoriji. Evo ova gospodja sa kesom, više nema kesu. Da, to se ne vidi, ali videli ste te tragove, to je strašno, ne tu... I to na pešačkom prelazu. Na sve pešačkom. Ljudi, povrede koje nastaju u pešaka koji prežive, obično su lom noge, dakle lom potkolenice ili natkolenice u zavisnosti od visine pešaka. Dolazi često do pucanja unutrašnjih organa. U svakom slučaju su to povrede jako teške. Dakle, u sudaru vozila i pešaka zna se ko izvuči deblji kraj. Pešaci, bez obzira da li ste u pravu. I računajte samo na jednu stvar. Brzina kretanja pešaka je 7 km na čas. Brzina sprinta koju čovjek može da ostvari je između 34 i 37 km na čas. To su vrhunski rezultati. Znači, ukoliko mislite da možete da budete brži od vozila, ne možete biti brži od vozila. To je činjenica, to je fizionomija. Ne treba ne pokušavati, naravno. Ali što se tiče izdržljivosti, vozači često stavljaju primjer, zašto ste pobogu smanjili brzinu sa 60 na 50? Pa automobili su sve savremeniji, sve bolji. A. To se ne osjeća. Ljudi jeste, ali pešaci su isti kao što su bili pre 30 i pre 300 godina. Naša slezina je ista kao što je bila pre 300 godina. Naše kosti su iste. Ako udarite pešaka sa 50, on ima velike šanse da preživi 80%. A kako udarite sa 60, njegove šanse da preživi se spuštaju na 20%. Pa kako sad samo za tih 10 km na sat? Lepo. Zato što važno je nešto što se zove kvadrat brzine. Energija koju je vozilo posjeduje prilikom kretanja jeste srazmjerna kvadratu brzine. Sa 50 ona je 250, sa 60 je 360. Znači ne pričamo o razlici između 50 i 60 km na čas, nego razlici između 250 i 360. Zbog toga, dragi vozači, 50 km na čas, videli smo na ovim snimcima mnoge pešake koji su pogrešili, ali zbog toga što pogreše ne treba da ih smrtno kaznimo. Tačno, tako. Zbog njih moramo voziti 50 km na čas, pogotovo zbog deca. Sada se ipak je došlo do, čini mi se, jednog drugačijeg sistema kad je obuka mladih vozača u pitanju. Ja sam zato apelovao na mlade vozače da obrate pažnju, koliko god mogu da gledaju, neka se malo posvetite tome da vide ove situacije, jer to su te nekoliko tih situacija koje su najčešće uzročnici takvih nemilih događaja, incidenata, pa sa smrtnim ishodom, naravno. Koje su prioriteti? Pre svega alkohol, tako? Pa onda, ili kako to brzina, ide? Pojas, brzina, pojas, alkohol, zaštitna oprema za motocikle. I sad se u posljednje vreme ističe, ne samo kod nas, nego na globalnom planu, mobilni telefoni. Pogotovo kad su mladi u pitanju, mobilni telefon postaje sastavni deo njihovog organizma. Ne mogu da ga ostave po strani, to ono što smo juče pričali, Nešo. Juče smo pričali. Znači, kada voziš parkera i telefon, stavi ga sa strane, propušten poziv neće da te ubije. Ima ona lepa aplikacija. Parkirao sam... Kada vozim parkira i telefon, da. Tako je. I samo da se vratimo, a obećali smo gledalcima da ćemo se vratiti na onaj deo koji je pričao gradski urbanista gospodin Folić. Zbog toga grad, Beograd i radi na proširenju pešačkih zona, na proširenju mesta gde mogu da borave pešaci. I naravno, opet podsjećamo na takođe obavezu zakonsku vlasnika motornih vozila, a to je da u pešačkoj zoni nije dozvoljen ulaz motornim vozilima, motociklima, biciklima, sa motorom. Apsolutno. Splavovi... Jeste. Keovi... Znači... Pa Darko, ali čemu je poenta da ja odem na splav ako ne mogu da parkiram ispred splava da svi vide što ja vozim? Da, pa slažem se. I to jeste ono na čemu radimo. Promena hijerarhije saobraćaja. Pešak je na prvom mestu. Onda ide biciklista, motociklista, javni prevoz, pa tek onda... Gospodine Okanoviću... Može neka ekskluziva za kraj? Može.
Po novom zakonu, odnosno izmenama koje uskoro slede, kada jedan automobil stane da pusti pešake, a ovaj drugi koji ide u istom smeru se ne zaustavi, nego ga obilazi, odnosno pretiče, bit će kažnjen sa 100.000 dinara, 14 kaznenih poena i 8 meseci zabrane upravljanja vozilom. To je pravi način. Srećan odmor. Takođe. Vidimo se odmah posle toga. Ovde nema srećan odmor. Srećan umor. Srećan rad. Tu smo. Ali šalim se, obojica rade svoj posao. Mlade ljudi, ali od njih mnogo toga zavisi. Oni sve čine da nam budu to, svako na svoj način da nam bude bolje. Doktor Vukanić stiže, urolog. Spremite vaše pitanje odmah posle vesti, a sada vesti.